U periodu januar-septembar ove godine NIS grupa je u kapitalne projekte investirala 37,3 milijarde dinara, što je 70% više u odnosu na isti period prošle godine. Ovim ulaganjima je nastavljena modernizacija NIS-a u svim segmentima poslovanja i postavljeni su temelji za dugoročno uspešno poslovanje. Nivo prosečne plate u Srbiji drži kontinuitet, bogati sever, siromašni jug. Najviše zarađuju IT-evci oko 2400 evra neto, a najmanje kuvari i konobari oko 480 evra. U beogradskoj opštini Stari grad prosečna zarada iznosi skoro 1500 evra neto, najmanja se beleži u Jablaničkoj oblasti u Bojniku, oko 550 evra neto, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku. U prvih 9 mjeseci ove godine građani Srbije su na društvenim mrežama prevareni za više od 54 miliona dinara, najviše na Facebooku i Instagramu, a glavna internet prevara jeste phishing. Podaci su Nacionalnog centra za prevenciju bezbedonosnih rizika. Jovan Milosavljević iz tog centra rekao je da se dešava da građani prijave prevaru, ali da ne kažu koliko im je novca skinuto, tako da podaci nisu potpuni. Objasnio je da se za napade zloupotrebljavaju svi mogući kanali, a da je inicijalno phishing uglavnom išao putem maila. Zvanični srednji kurs iznosi 117,06 dinara za 1 euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Ekonomija Islanda raste brže od većine evropskih zemalja nakon uvođenja kraće radne sedmice bez smanjenja plata, pokazali su rezultati ankete objavljeni u petak. Prema CNN-u, između 2020. i 2022. godine 51% radnika u zemlji pristalo je da učestvuje u eksperimentu tokom kojeg su radili 4 dana u nedelji za istu platu. Island je prošle godine zabeležio brži ekonomski rast od većine evropskih zemalja, a stopa nezaposlenosti je jedna od najnižih u Evropi, saopštili su Institut za autonomiju sa sedištem u Velikoj Britaniji i Islandsko udruženje za održivost i demokratiju.